hvala vam što ste došli pre svega. Niš u avgustu za vreme Nišvila stvarno podseća na grad koji nije deo Srbije, podseća na neki evropski grad. Pa i mi evo hoćemo da se pozabavimo kao da Evropljani nekim temama koje možda jesu aktuelna pitanja ovde, ali se ne bavimo dovoljno time. Verujem da dobar deo kolega iz medija svakog jutra kad ustane kaže kao Robin Williams u filmu Good Morning Vietnam. I to otprilike oslikava neki politički diskurs i scenu ovde, ali ajde da pokušamo da pričamo o nekim, da kažemo, pozitivnim stvarima i o nekim stvarima koje nas čekaju u narednim godinama i kako možemo svemu tome da se prilagodimo mi kao medijska digitalna industrija. Ono što je prilično aktuelno je zapravo taj uncertainty, odnosno nešto u čemu se, da, period neizvesnosti koji nas očekuje u eri bez kolačića, cookieless, s obzirom da je Chrome najavio da će da ukine third party cookie. Pa eto, čisto malo da pojasnimo šta to zapravo znači. Mislim, od toga šta su cookie, šta su third party cookie i šta to zapravo nosi sa sobom u, da kažemo, 2023. i uopšte u eri to potenciranja privacy-a i... Pa, možda ja da počnem iz laički medijskog ugla, pa me vi ispravljajte i dopunjajte da je potrebno nešto malo tehnički da se priča o tome. Suštinski cookie, kako se percipiraju u medijskom svetu, ono što je, ima tu niz nekih industrija koje će, na koje će to izvršiti uticaj, ali ovde govorimo o medijima, postoje first party cookie, to su mali komadići koda koji ostaju na računaru kada vi posetite, na primer, evo, Južne vesti i, i otprilike u tom malom kolačiću postoje neki podaci o vama preko kojih taj website može da, eto, analizira neke, šta, kako se zove, ako ste, recimo, napravili nalog, da ste to vi i tako to. To je najprostije moguće rečeno, vjerojatno nije potpuno precizno, a third party cookie su oni koji nisu, ajde kažem, plod rada tog sajta, nego neke treće strane, za nas u ovoj industriji najvažnije advertiserskoj, plod su nekog advertising servisa i onda se ti third party cookie, vi odete na Amazon.com, na primer, i odete, ne znam, na Južne vesti i onda kad odete na Južne vesti, vama izađe oglas sa Amazona povezan sa onim što ste tražili tamo. Dakle, to su podaci o vama sa 100 nekih strana koji se razmenjuju i onda se tamo negde pravi slika o vama, odnosno slika o vama na osnovu ponašanja na više različitih mesta. Tako je, da kažemo, first party je ono vaše ponašanje koje se prati u okviru sajta na kome ste, znači naša analitika, recimo imate Google Analytics, on prati vaše ponašanje na sajtu Južnih vesti ili kom god, a third party zapravo vas prati kroz set sajtova koje posećujete i pokušava da kreira jedinstveni profil i zato vas oni pogađaju u glavu. Tako je, gađaju vas na reklama, vi uvek vidite vama adresirane reklame na različitim sajtovima. Ja hoću kupim kola i onda mi izlaze oglasi za kola na sajtu koji posećujem koji nema veze sa kolima, jel te, ili ja tražim Lego kocke kao za sina, u stvari za sebe, onda mi izlazi stalno Lego store tamo gde postim. Suštinski je to stvar. Zbog pitanja privatnosti i mnogih drugih pitanja, sada je ideja i pokret u industriji da se pre svega sa strane brauzera onemogući da third party cookie funkcionišu na taj način, odnosno to da uprostim barem moje viđenje toga, tera advertising industriju i samim tim posledično medijsku industriju koja i dalje zavisi od tog modela, da menja svoje ponašanje, odnosno da pokuša da targetira konzumente medija na jedan drugi način, odnosno da formira sliku o njima na jedan drugi način ili da traži kako da ih adresira sada kad ne može da napravi sliku o Pavlu Zlatiću, nego o možda nekoj široj grupi ili može da gađa pojedinačno samo Južne vesti i iz mog ugla
to je u stvari jedan korak, aj kažem, unazad, jer nekada, davno, kada je taj display advertising kretao u medijskoj industriji u Srbiji, tada si ti lepio, tebi dođe, ne znam, neko ko prodaje patike i on kaže, neću da se pojavim na Hronici, na premisu. Mislim, to je bio nivo, tako je. Što? Tako je, tako je. E, a sada je to dosta automatizovano posredstvom tih third party cookie-a i kada se ukloni taj jedan, taj jedan alat, morat će da se menja dosta toga, a pretpostavljam da ćemo pričati malo kasnije. Mogu ja malo. Yes. U suštini, first party cookie znače onome ko je vlasnik određene web lokacije da može da odredi, kad se vi pojavite na sajtu, evo ga opet ovaj. Ili ne opet. Evo ga neko prvi put i svaki sledeći put kad dođe, moći će da odredi da ste to vi. I to je nešto što se sigurno neće menjati, zato što ti ljudi su ciljano došli kod vas i vi biste trebali da znate nešto osnovno od njima. Kad kažemo da ih identifikujete, znate na nivou došao je treći put. Ne znate ništa o tom korisniku, osim ako on vremenom nije ostavio kod vas sve te neke dodatne informacije koje vi onda možete da ukrstite. Prijavio se na newsletter, obavio kupovinu, pa kad je obavio kupovinu, vi znate i gde živi, ako se prijavio newsletter, kako se zove i tako dalje. Ali to su podaci koje oni svesno ostavljaju u nekoj kasnijoj fazi. U prvom trenutku vi samo možete da identifikujete korisnika, da li je on već bio, da li ima neku istoriju ponašanja kod vas ili ne. Možete ga u svojoj bazi od svojih informacija o korisnicima identifikovati da je to on. I suština je ponašanje, možete da pratite u okviru vašeg sajta. Tako je. Ne možete da pratite njegovo ponašanje u životu. E sad, zašto postoji cela ideja o tome da se suzbija kroz sve moguće kanale i, ne znam, novosti na novom Apple operativnom sistemu, na telefonu i tako dalje, zašto se insistira na tome da se zadrži maksimalna privatnost korisnika? Zato što smo prvo počeli tako što nismo znali ništa ni o kome i kao ako je sajt o sportu, verovatno su muškarci, a na strani o fudbalu, verovatno vole fudbal, pa kao stavimo tamo reklamu za pivo jer to ima neke veze jedno sa drugim. 15 godina kasnije, mi o tim ljudima znamo više nego što zna njihova porodica. Mi možemo da pretpostavimo na osnovu beskonačne količine informacija koje imamo neverovatne stvari. Primera radi, nema veze sa medijskom industrijom, ali ima vrlo veze kako se koriste podaci. Tesla je najvrednija kompanija na svetu. Ne zato što pravi električne automobile. Mada nije ni to loše i nije jeftino i neka količina se proda i naprave se neke pare o tome. Ali poenta zašto je Tesla drugačija od 90% drugih kompanija, odnosno svih kompanija koje proizvode automobile, uspešne su, zato što Tesla o svakom svom automobilu i svakom svom vozaču zna nemerljivo više nego bilo ko drugi. Što znači da na svojoj platformi, koja je električni automobil, od koje ne mora da zarađuje, može da napravi niz usluga na kojima će zarađivati beskonačno. Naprimer, kad imaš ogromnu količinu para, gomilu nekih ljudi, resursa, svega, ti možeš da pokreneš uslugu osiguranja, jer to nije nikakav inovativni biznis, niti bilo šta slično. Uzmeš čoveka koji radi u osiguranju i možeš pokreneš osiguranje. Samo za razliku od svih ostalih koji treba da pretpostavljaju da li osoba kojoj treba da izdaju kasko, da li ona baš vozi ok ili ne, pa ako je baš u novinama završila, onda verovatno neće dobiti idealnu premiju ili ako ima ozbiljnu istoriju na svojoj vozačkoj dozvoli. Tesla zna kako ta osoba vozi. Zna tačno kako koristi auto. Svaki dan. I na osnovu toga može da proceni i da da najbolju moguću ponudu. Ako ste vi savršeno savesan vozač, ne rizičan, daće vam ponudu bolju od bilo kog drugog osiguranja, jer može. A ako ste siledžija, onda će vam dati ponudu koja je preskupa i vi je nećete uzeti. A što je to bitno? Zato što postoji jedan problem sa industrijom osiguranja, a to je rizik. Kontrola rizika. Ovde gotovo da nema rizika. Naravno, uvek postoji neki procenat. Ljudi koji su savesni vozači mogu da naprave problem u saobraćaju, ali mi se bavimo statistikom. Šansa da se to desi je neuporedivo manja. A ti podaci koje oni imaju, to je first party data. Jer vi vozite njihov auto, koristite njihovu platformu. Ne postoji način da neko kaže ja sad neću da oni to znaju. Onog trenutka kad si kupio taj auto, ti si rešio sebi to pitanje za ostatak života. I to je razlog zašto sve više kompanija pokušava da ulazi u
platformske biznise, jer na taj način kontroliše informacije o svojim korisnicima. A third party je nešto što nakon nekog vremena ljudi koji se bave regulativom kažu, pa možda ove platforme koje nemaju ni svoj konkretan proizvod, nema razloga da ih neko koristi, daju neku uslugu oglašavanja ili bilo čega, možda one znaju malo previše o ljudima, njihovim navikama i ponašanju, možda bi ipak trebalo da zaštitimo te ljude. Dokle god ste vi korisnici nekog konkretnog parčeta, hardvera ili bilo čega, ne može niko da kaže, ok, nećeš prikupljati podatke koji su ti neophodni da bi sistem u kome si radio kako treba. Taj auto mora da prati šta se dešava oko njega, mora da prati kakva je situacija u saobraćaju i sve što ustoji. Mislim, između ostalog, zato ste ga kupili, da niste hteli tako nešto, uzeli biste automobil koji nema ništa od toga. Ovo je da se nadovežem sad kad pričamo o toj bazi korisnika i, da kažemo, first party data. Ti si neko ko je kreirao možda najveći community, nažalost, više milionski ovde na Balkanu. Pa je to, recimo, jedan segment kome se i dobar deo medijskog biznisa okreće, građanje nekih zajednica, da li su to u širem ili užem smislu, pretplate, newsletteri, bilo kakav način da vi identifikujete pojedinačne korisnike koji su zapravo vaši čitaoci, konzumenti, kako god. Da li je to u suštini neki pristup koji misliš da ima smisla kad je medijska industrija u pitanju? Kad čovjek ima u ruci čekić, sve mu izgleda kao ekser. Mislim da je suština u tome da svako ko ulazi u bilo koju vrstu medijskog biznisa, a i youtuberi su u medijskom biznisu, influenceri su u medijskom biznisu, zapravo većina njih ima doseg veći nego 90% medija kod nas i utjecaj na te ljude koji ih prate. Svako ko ulazi u medijski prostor, digitalni medijski prostor, treba da pokuša da razmišlja da bude neko kod koga ljudi ciljano dolaze da vide šta ima novo. Znači, nisu došli na link koji je neko podelio na svom Facebooku na kome je clickbait naslov i neko je kliknuo zato što je to sadržaj koji je podeljen. To je okej, u statistici se to vidi kao neki posetilac koji je došao, ali ta poseta u principu nema neku naročitu vrednost, osim na Angro, kad prodaješ oglasni prostor i sve ostalo. Ali ukoliko nemaš ljude koji dolaze zbog toga šta ti radiš, šta ti objavljuješ, nemaš ljude koji, ako dolaze sa tim ciljem, onda su verovatno voljni i da se registruju i da ostave mail za newsletter i sve što uz to ide, ti onda nemaš publiku, ti onda imaš nešto što reaguje na jeftine senzacije. I mislim, dobar deo medijskog neba kod nas, naročito najveći mediji, u principu funkcionišu na taj način. Ali tu je šansa za one koji su manji, koji su profilisani, koji pokušavaju da izgrade neku vrstu posvećene, lojalne publike, da naprave razliku. Mislim, najveći problem sa medijskim biznisom je što ga jako malo ljudi posmatra kao biznis. Odnosno, većina ljudi koji su napravili medije su novinari. I to nije sjajno. Mislim, ima to svoje pozitivne strane, da se razumemo, ali ima i niz negativnih strana, zato što novinari se ne bave biznisom. Najčešće. Njima je bitno šta će tamo da piše, ne od čega će da isplate plate. E sad, pre 20 godina to nije bilo bitno. Zato što je medijski biznis funkcionisao po principu. Ti odeš i kupiš novine. I od toga što si ti kupio novine su pokriveni svi troškovi. Od toga što je neko otišao i dao neku količinu novca da kupi novinu, magazin ili bilo šta slično, ti si pokrio sve neke osnovne fiksne troškovi. I ako si uspio da prodaš neki oglasni prostor, nešto, to ti je profit, to ti je prilika da napraviš nešto drugo. Sa internetom smo došli do toga da ogromna količina ljudi može da dođe i da vi u principu od njih nemate ništa. A pravljanje dobrog sadržaja je skupo. Što je publika zahtevnija, to je skuplje. Dok je to bio samo pisani sadržaj, ok, neko mora da sedne, da istraži, da napiše, to je jedno. Sad neko mora da sedne, istraži, napiše, uslika, snimi, izmontira, možda uradi grafike. Hiljadu i jednu stvar i samo se stvar dodatno usložnjava i komplikuje. Pritom, tržište je sjajno. Je regulisano od strane
ove vladajuće partije i postoje neki monopol, tako da realno to nije tržišna i klasična biznis trka kao što je možda nekad bila. Pa, ovaj, ne možemo sad baš da pričamo o identičnim tržišnim uslovima koje imaju prodržavne i... Ma vidi, mislim, u svakoj zemlji koja nije dovoljno veliko tržište da mali mogu da funkcionišu samostalno kako treba, postoji isti problem, a to je ono, kartelizacija tržišta gde nekoliko najvećih fablišara drži 95% budžeta. Samo što je kod nas 5% budžeta ono, displeja, verovatno 100.000 eura na 50 kuća, a u nekoj Mađarskoj je ono, 15 miliona eura. Pa sad nekako se izdele ljudi, nekako se organizuju u tom celom svetu. Svuda je normalno kada analiziraš, ja sam dosta se bavio time prethodnih godina, jer ja mnogo volim, čitam brojeve i grafikone i pamtim tako razne gluposti, gde suštinski kada analiziraš, i ja bih recimo dosta detaljno radio te izveštaje svake godine, a ja sam imao pristup i onima koji nisu javno objavljeni, nego su kao za pretplatnike, članove i tako dalje, gde suštinski u tih 20-ak zemalja ovog našeg šireg regiona, manje više svuda, pet vodećih publishera drži 90% budžeta. Svuda je to tako. Nema to nikakve razlike. Samo nije isto kad ti neko kaže tržište oglašavanja digitalnog u Srbiji je 50 miliona eura. Dobro. A lokalni display je 7 miliona. Aha, znači 7 miliona ide svima koji nešto rade ovde. Ostalih 43 ide platformama i od toga Srbija nema ništa. Pa mislim, dobro, ovde imaš i dobar deo državnog budžeta koji suštinski nije advertising i nigde se ne vidi... To su drugi biznis modeli. To su drugi biznis modeli. Ali kažem, to stvara jednostavno igru. I to što je, izvini, što kaže mini za platforme. I sav taj postoji, to se vidi, ko vidi samo taj javni deo, vidi se taj neki rast vrtoglavi digitala. U Srbiji bili smo pre par godina top 3 u rastu. Ali 90 i nešto posto od rasta ide na platforme. Znači sve manje i manje para koje ostaju u stvari na lokalu, tako je. A znači posledično i manje... A što je to tako? Zato što ti odeš na platformu i kažeš treba mi da prikažem ove oglase muškarcima koji imaju od 26 do 32 godine, vole karling i hokej, i on ti kaže ima ih 32.000 u Srbiji. I ti pustiš taj oglas 32.000 čudnih ljudi u Srbiji. Maltene ni jedan publisher ti ne nudi ništa slično tome. I jednostavno ne može da se takmiči na taj način. Na tržištima koja su vrlo siromašna, kao što je naše, vrlo je teško koristiti neka od tih naprednih rešenja kojih ima, koja su dostupna, koja su sjajna, a koja nešto koštaju. Ti to ne možeš, mislim, kod nas je pre 10 godina kad su počeli ljudi da uvode ad servere za praćenje ono, statusa kampanje, analitike i svega, to je bio problem. Jer nijedan klijent nije hteo da plati, da ne znam, na kampanju od 700 eura trošak ad servera je 50 eura. Uje. A kao imaš sve podatke o tome gde, pa dobro, kao, znaš, ali 50 eura. I onda, kad takve stvari predstavljaju problem i kad suštinski ne možeš da na bilo koji način usmeriš oglašivače u nekom većem broju. Neki će uvek probati, neki će probati neke lepe stvari. Na kraju dana većina multinacionalnih kompanija će dobiti direktivu da mora da ima izveštaje iz nekog od ad servera koji su po industrijskim standardima. Ali i dalje će gro novca koji ide u oglašavanje da se poliva samo tako što stavi na X, stavi na Y i 5% daje nekome ko je okej. Okay. E sad kad smo kod toga, da kažem, kod tih nekih drugih i platformi i priča, već šta znam, kod nas možda 10 godina, dobro, nemamo programatik 10 godina, ali tipa kontekstualne oglase imamo. Šta je još od tih rešenja trenutno popularno i da li šta kako radi kod nas? Pa, mislim, ono što je problem, što ja, opet iz medijskog ugla, ja vidim da ovde prvo trendovi svi stignu sa dosta godina zakašnjenja, o tome smo pričali na marginama skupa, i da postoji ta inercija po kojoj se dosta cedi suva drenovina ovde i da niko neće da odustane od modela koji njima donosi par. Tu pre svega ne mislim na nezavisne medije i nezavisne igrače, tu mislim na one koji vode budžete
njima je najveći problem da investiraju u te neke nove stvari, kad im ove stare stvari donose i dalje sasvim pristojnu lovu i rade ovo što Ivan kaže, a to je da klijent na kraju, koga te performanse manje i više ne zanimaju, dobije neki izveštaj koji on, kome, koje god centrali treba pošle. Sve se svede na neki brand awareness, nemaš... Tako je, tako je. Targetirane kampanje, to. Što u velikim medijima, a pogotovo ne u malim medijima, su skupa igračka i ovde se dug već sigurno, kako ti kaže, 10 godina, možda i više, priča o potrebi da se edukuje strana klijenata, što agencije koje drže monopol malo i ne vole, a to je, mi na isto nekim skupovima čujemo da veliki oglašivači ili predstavnici velikih oglašivača kao sad malo snebivljivo kažu pa mi bismo malo bolje, više voleli bolje performanse, ali onda dolazimo do jednog paradoksalne situacije za Srbiju, gde ako u svetu pričamo, to je da je odgovor na tvoje pitanje o tom brand safety-u i o tome da se prave i tela i sad već digitalni alati koji tebi kao oglašivaču garantuju da će tvoj oglas završiti na nečemu što je pristojno, fino, nije odbojno, istinito ili, ajde kažemo, to sve u jednom paketu kvalitetno. Ovde kod nas imaš problem da tržište se iz delom i političkih razloga, ali gomila nekih background dealova, u stvari je tebi ovde najbezbedniji kontent koji nije na medijima, koji prave visoko kvalitetni kontent. I onda je to taj paradoks. Tebi je u Srbiji, gde tržište nije potpuno tržišna igra, očigledno, najnebezbedniji su ti oni mediji za tvoj brand risk, odnosno odnos sa nekim donosiocima odluka, je da odeš na neki nezavisni medij. I imali smo primjer, imate verovatno i primere u Nišu, o tome ti možeš možda bolje pričaš, da se neki oglašivači prosto prebiti dao pare da mu se ne pojavi oglas kod tebe, nego da mu se pojavi. I to je taj jedan veliki paradoks tog brand safety-a. Znači, to je jedna stvar. I pritom nema dovoljno prikaza, odnosno nema dovoljno prikaza u tim zonama i oni imaju budžet neki koji suštinski nemaju gde da potroše jednostavno. Tu postoje još dve stvari. Da ne bude, ja uvek volim da kažem da ne bude da je, ajde, iako, evo ja sam bio deo ovog sektora, sad nastupam sa jedne druge pozicije, ali imam puno prijatelja, kolega u ovom sektoru, da ne bude da nije i ovde deo krivice. Postoje primjeri u Srbiji gde su velike oglašivači, velike kompanije imale inicijativu da se oglašavaju i interes da se oglašavaju u nekim nezavisnim, manjim i lokalnim medijima u specifičnim situacijama otvaranja lokalnih podružnica, velikih tržnih centara, tala, ali infrastrukturno im mnogo više košta da oni odu u jedan mali lokalni medij koji opet pruža inventar od 10.000 nekih ljudi, da oni pišu fakturu za to, da imaju nekog account menadžera, da nemaju baš dovoljno ad serving infrastrukturu u smislu optimizovanih pozicija, da ne mogu da očekuju da se taj invoice obradi brzo, da ne mogu da očekuju da dobiju bilo kakav ad campaign report. I onda oni kažu, brate, ipak stavi ovo što kaže Ivan na X. Sipaj tamo gde može. I to su stvari na koje bi moglo da se utiče, između ostalo kroz neko zajedničko nastupanje, unapređenje tih kapaciteta, kad kažem to, kako ti izgleda oglasni inventar na sajtu, odnosno sad pre svega na mobilnom, to bi trebalo optimizovati i trebalo bi u stvari u to ulagati resurse. Postoji još niz nekih stvari, opet ja kažem, meni je taj kontekstualni marketing, to je suštinski dignuti iz groba pojam koji se koristio pre 15-20 godina, jer nisi imao podatke ove o kojima je pričao Ivan da gađaš nekog u glavu, a sad kad nam prete, odnosno advertajzerima prete da nećeš moći nekog da gađaš u glavu, sad ti u stvari praviš te niše i to je upravo ovo što Ivan rekao, samo na malo sofisticiraniji način. Fudbal jednako je pivo, jednako muškarci i gradiš te neke stereotipe. Ono što je ovde verovatno potencijal za tržište, i o tome se opet snebivljivo pričalo više po marginama nekih skupova, jeste da moneta ne bude ono što si ti pričao, to je apsolutna količina page view-ova i vizitora. Čisto je to jednu stvar, malo možda zalazimo u neke tehnikalije, ali znači, ako se nešto pumpa veštački u Srbiji i pumpa se parama, to je broj vizitora na velikim publisherima. Znači, mi imamo po
listama koje se uzimaju za industrijski standard, svi veliki publisheri imaju punu populaciju Srbije na sebi na mesečnom nivou. Možda je to negde, kažem, ispravno, to ne znači ništa. To znači da je svakog je zabo sponzorisan post sa ogromnim budžetima koji se u velikim izdavačima daju na platforme. Što je opet ide u onda onaj deo kolača o kome smo pričali vezano za podatke koje daje IAD. I onda, dugo se već priča i oglašivači postoji potencijal da to zatraže. I ovaj, INMA razgovara o tome na globalnom nivou, mi smo imali ovde neke regionalne pokušaje, da se u stvari kao moneta oglašivačima ne proda broj klikova, jer to suštinski zaista prestaje da ima ikakvog smisla, nego da se njime prodaju neki podaci koji bi verovatno bili first party podaci, što je to potencijal ovih medija, da postoji neka publika koja je visoko kvalitetna, lojalna, bez obzira na format i evo, odnosno da se opet traže od samog medija, tako, zapravo, tako šta, da kažemo, su, demografski... Tu je pitanje ono, poverenja, odnosno šta ti daješ potencijalnom oglašivaču kao podatak, na koji način si ti to prikupio. Ali, mi, evo, na projektu koji je, na kom sam ja radio pre ovog, ali ovaj projekat medije inovacije se naslanja taj projekat, mi smo imali jednu pilot kampanju u kojoj su učestvovali i neki mediji koji su ovde sa nama, gde je jedan, ajde da ne reklamiram sada, ali ozbiljan klijent, ušao u jednu pilot kampanju koja se bazirala samo na tome i podaci koje smo mi izvukli suštinski, performanse nativnih tekstova koji su pravljeni ovako i onako, su suštinski isti kao kod velikih publishera. Jer ti kod napraviš dobar native tekst na 10 malih platformi, koji gađa konkretno publiku tih 10 malih platformi, oni potencijalno imaju veću gledanost i, ajde kažem, neku emotivnu vezu tih čitalaca, nego da gruneš, evo, super, ovaj naš novi telefon na nekog velikog publishera, koji nema nikakvu emotivnu povezanost sa svojim čitaocima. E sad tu možemo da dodamo na to suštinski da pojedinačni mali mediji zapravo nemaju kapacitete ni da daju reporting o svojim čitaocima, niti bilo čemu, što bi značilo da, kao što smo pričali, da ne znam, desetak manjih bi trebalo da objedini svoj trafik, user data, šta god, i da kaže, ok, mi sad imamo, tako je, ne znam, jednu osobu koja će da vam da reporting, koja će da vam da podatke o našim čitaocima, što suštinski vi dobijete kao da ste otišli kod većeg publishera, a zapravo je kvalitet posete koji dobijete, da tu, kažem, veći. Jel smijem da ti repliciram ili? Da. Znači, ja ću posle nego da se javim. Da. Dakle, mi smo vodili razgovore sa onima koji cede svu drenovinu i oni u stvari kažu da je njima to tako, da je to njima načelno okej pristup i da oni nemaju ništa protiv toga, pošto te pare će svakako u nekom obliku stići do njih, jer tako idu put tokovi novca, ali je ključni problem upravo što ti kažeš. Oni ne žele da rasipaju svoje resurse na 10 i da plate 100, 200, 700, 500, 300, nego hoće jedan i spremni su čak i da daju 10, znači više nego zbir svih tih malih, jer im je suštinski jeftinije u igri tih velikih brojeva. To je jedna stvar. Druga stvar jeste to pitanje šta ruši aktuelne biznis modele za koje ja mislim da odumiru. Ivan je rekao da se oglasi prirodno sele iz svog nekada prirodnog staništa, to su mediji. Znači, prosto, to je nasleđe koje možda je nekad bilo logično, više nije. I mi sada treba taj višedecenijski biznis model koji je vezan i za digital, da nateramo sad nekog iz nekog akaunta koji ne mora biti neki donosilac oglasa, da mu kažemo, je majke mi, moja publika je bolja. Ima u Noam Chomsky ima onu knjigu Nužne iluzije, tu priča o toj industriji medijskoj pre nego što smo došli do ove, ajde kažemo, revolucije i transformacije, gde on kaže to, mediji prodaje oči svojih čitalaca publici. I to je prosta računica. E sad, mi treba da ubedimo da su te oči ovde bolje nego tamo. I da neko ima hrabrosti onda od tih nekih malih akaunta, kaže nekom šefu, stvarno su bolje, brate. Eto, izvini, Ivan. Znate onaj vic kad dođe veterinar kod doktora i doktor ga pita
na šta se žalite, kaže, pa lako je tako. E, to je malo problem, što ti u suštini većinu vremena pokušavaš da se snađeš u mutnom i nemaš baš jasnu sliku šta se dešava. Zašto medijske agencije, media buyeri ne ulaze u ovako nešto? Zato što je media buying takođe biznis koji odumire. Media buying ima smisla i dalje na velikim medijima gde postoji ogromna količina trafika, pre svega televizije i dalje kod nas, jer prosto je to tako. A u većini drugih situacija fee koju agencija uzima, ja sam sticajem niza nesrećnih okolnosti bio upetljan u razne neke fijeve i stvari i tako dalje. I u jednom trenutku shvatiš da je agencija dala ponudu za media buying sa fijem od 1,5%. Znači, on ako kupi 300 eura kod vas oglasnog prostora, zaradit će 4,5 evra od toga. Odnosno, kad uzmeš u obzir transakcijone troškove i sve što... Znači, bit će u minusu, realno, na tome. A nekad je bilo, mislim... A nekad je taj procenat, zavisi kako si ga radio, ali bilo je svašta. Znači, i mnoge, da kažemo, medijske, media buying agencije su izgradile svoju priču na tome što su na početku godine kupovali unapred oglasni prostor sa ogromnim diskauntima i onda nalazili način kako će da ga prodaju. E, ne bi im bio u koži. Znači, pre 20 godina ne bih im bio u koži, jer ako si ti dobio i da si dobio popust 70%, to znači da 30% nečega stvarno moraš da prodaš. 30% svega moraš da prodaš nekom. Što nije baš tako jednostavno. I onda smo imali one situacije da počne film i počnu reklame i ti onda odeš, napraviš krug, odeš u metro, kupiš nešto, vratiš se, reklame i dalje idu i tako dalje. Onda je neko to limitirao, pa su se stvari vremenom regulisali. Ali to jeste jedan problem. Drugi problem je to da sada postoji niz reporting procedura. Deo toga može da se automatizuje. Ali i da bi automatizovao tako nešto, treba ti osoba koja to ume da radi. Ono, jedan osoba koja ume da se bavi analitikom na nekom naprednijem nivou košta mnogo više nego što košta prosečan zaposleni u medijima. Data scientist košta 10 puta više nego što, dobar data scientist, nego što košta prosečni zaposleni u medijima. I vrlo je teško naći objašnjenje i racionalizaciju zašto da uđeš na tu stranu. E sad, ono što ja vidim kao problem, i nije nužno vezano samo konkretno za ovo, nego za ono što sam malo pre rekao, zašto je problem što novinari pokreću medije. Što ti gomilu resursa zapravo možeš da dobiješ, finansiranje za gomilu resursa možeš da dobiješ kroz projekte. I onda sa tim ne uradiš ništa. Nego ispuniš projekat, isplatiš plate i iskorišćenje tog resursa ti je nula. Znači u jednom trenutku, ne znam, dođeš i kažeš, recimo 2021. godine, dođeš i kažeš, mi bismo da snimamo podcast. Prvo pitanje je zašto, po Bogu, mislim, po toliko podcasta, koga uopšte to zanima, ali okej, okay, nebitno. Dobit ćeš finansiranje za opremanje studija za podcast. Sve što ti treba, ne znam, nekoliko kamera, mikrofon i sve ostalo. I šta ćeš da radiš sa tom opremom? Snimaćeš podcast. Pa to je oprema s kojom možeš da zaradiš beskonačnu količinu para, jer smo trenutno u fazi da apsolutno svakom, znači ono, i čoveku koji ima trafiku, treba video. Ali neko mora da priđe čoveku koji ima trafiku, zanatsku radnju, kafić, restoran i da kaže, e, pored svega ostalog što mi radimo i ovo. A to nije novinarski posao, to niko neće da radi, ja to razumem, ni ja ne bih voleo to da radim. Ali to je ono, imate nešto što volite da radite, što vas radi, što vam je, do čega vam je stalo i zbog čega se bavite time. A imate i ono drugo kako finansirate to sve. Ja obožavam sportsko novinarstvo. I uradio sam mnogo neverovatnih intervjua u svom životu. Kao hobi. Zato što od sportskog novinarstva ne može se živi. I nikad neće moći. Moj dan radni je veći nego što bih imao platu kao sportski novinar. Hteli su da me zaposle. Razni. Kažem ljudima, stvarno je smešno. Mislim, tu se... Nije teo da pola mi noge zbog intervjua. Mislim, to je... Ali ima još jedan problem. Dajem primjer. Da. A to je da većina, da kažem, lokalnih medija je zapravo ono, one man show tako. Ili dvoje, troje ljudi. I sad ako ti ljudi krenu da snimaju, ne znam, komercijalno emisije, reklame i slično, onda suštinski ono, što jeste zapravo njihov proizvod, što treba da bude proizvod, a to je kvalitetan
novinski tekst će da trpi na tom. Ima jedan čovek na internetu. Ja sam veliki ljubitelj ljudi na internetu. Ima jedan čovek na internetu koji se zove Jeff Bezos, koji je napravio Amazon. I Amazon je najveći e-commerce na svetu, to svi znaju, ako ste bilo kad izašli iz Srbije ili otišli u Ameriku i slično, sigurno ste kupili nešto preko Amazona. To je jedan deo Amazonovog biznisa. Drugi deo Amazonovog biznisa je da radi infrastrukturu i da otprilike 35% celog interneta se nalazi na njihovoj infrastrukturi. Zašto? Zato što ljudima treba infrastruktura. Ti si dovoljno veliki, imaš dovoljno ljudi, imaš treba tebi, ne možeš da nađeš na drugom mestu i onda kažeš, ok, ja u svom biznisu imam pet stvari koje su mi u osnovnom core biznisu nešto što su profitni centri. I imam pet stvari koje me jako puno koštaju. Da li ja od neke od stvari koje me puno košta mogu da napravim da bude profitni centar ili da me manje košta? Ne mora da bude zarada, ali da me manje košta. Da ja uslugu koju radim, dam još nekome, smanjim svoj trošak i fakturu tako što ću da dam neku varijantu toga. Ne moraju ljudi in-house da idu da snimaju. U svakom gradu u Srbiji postoje neki klinci koji bi mnogo volili da se time bave, imaju talente i nemaju opremu. Ali treba znati da postoje ti klinci, treba pričati sa njima, treba napraviti neku vrstu odnosa. Niko ne može da priušti sebi da kad napravi studio ima zaposlena tri profesionalna snimatelja, audio inženjera i sve što u studiju. To ne mogu priušti sebi veliki mediji. Ja ne, samo kažem da to podrazumeva da neko treba da se pozabavi time. Zato kažem, preduzetništvo nije jednostavno. Ja uvek kažem da je preduzetništvo dijagnoza, a ne izbor. Mnogo je lakše raditi negde za ogromnu količinu novca. Da. Psihoza. Da vratimo možda na ovu našu stranu. Pa mislim, poenta jeste da u svakoj industriji koja želi da preživi promene koje se svakodnevno dešavaju, mora da se traži način kako da se uklopiš u ono što su trenutno aktuelni biznis modeli. Za medije, ako nisi siguran šta treba da radiš, evo dva banalna primjera šta možeš da radiš. Gledaj šta rade influenceri, gledaj šta rade youtuberi, gledaj šta rade... Ajde ostavimo na te dve stvari. Influenceri, ima ih odvratnih. Ima ih kad odeš na njihov profil i pogledaš u prethodnih 30 storija, 20 je sponzorisano. Isto kao što ima i odvratnih medija. A ima influencera koji rade fantastične stvari. I prikupljaju ogromnu publiku i prihoduju veoma ozbiljan novac i jako biraju s kim rade. Ne morate da se ugledate na ove koji su najproblematičniji. Možete da se ugledate i na one koji su dobar primer. To ništa nije lako. I to podrazumeva promenu mindseta potpuno. Ali to može da se uradi. To je proces u koji svako ko želi da opstane mora da uđe i to može da se uradi. Mislim, koliko puta je bila priča, možda je loš primer, ali je vrlo ilustrativan. Koliko je puta bila priča o tome da ne znam, evo, kako se zove, Olja Bećković i Utisak i eto, nema više ugovor na televiziji, šta god, a što ne krenete u samostalnu produkciju, pa, znaš, šta? Malo je bilo prethodnih 15 godina ogromnih ugovora, nego hajde da sad da još malo nađemo nekog kome ćemo da uzmemo ozbiljan novac. Galeb je uzeo i napravio sam. I do jaja mu je. I zaslužuje to. Je li uradio još neko to osim Galeba? Mislim, uradili su Daško i Mlađa pre toga, s tim što oni realno izbora nisu baš imali previše, jel? Zbog svog ponašanja. Ali Galeb je to uradio pre 3 godine. Jer ima neko još od TV lica ko je veliki, vidljiv, ima publiku, ima sve, ko je napravio taj iskorak. Ima, ne znam, Darko Mitrović. Ali to su jako retki primeri. Jako retki primeri. Ja ih znam 10, koji se sve vreme razmišljaju, a ja ne bih, to je cimanje, znaš, mnogo je lakše kad... Jeste lakše, ali ovde imaš svoj resurs, koji realno niko ne može da ti cenzuriše. I imaš svoju publiku od koje živiš i da, možda nećeš imati sponzore, ako radiš nešto što je problematično, ali imaš sreću da radiš u zemlji koja ima beskonačno veliku dijasporu. I od nje zapravo može da se živi.
pogledajte primere tih nekoliko koji su uspešni, analizirajte ko su ljudi koji su njihovi donatori, Patreon i sve ostalo, 70% njih je dijaspora. I kad god vam neko kaže da je u Srbiji nemoguće napraviti da nešto radi na pretplatničkom modelu jer ljudi kod nas ne žele da plaćaju sadržaj, ima jedan vrlo jednostavan odgovor na to. Tako je i naši ljudi kupe jedan, kupi nešto pa podeli sa još par drugara i 400.000 pretplatnika ima Netflix u Srbiji. 400.000. E sad, sadržaj koji ima Netflix niko lokalno ne može da ima. To je tačno. Ali suštinski to znači da je spreman... Ali ne moraš da imaš 400.000 ljudi. Da, da je neko spreman da plati za neki sadržaj. Ja, koliko ima Jutarnji list? Između nezvanični podaci, između 2 i 4.000. Znači, to je nešto što im se oni barate. Evo, sad da vratimo na, evo, ovde gde je gura slova. Spustite se malo, vratite se. Evo, ovako, dakle, možda je idealan trenutak da pređemo u pretplatničke modele. Dakle, Večernji je pokrenuo, govorimo regionalno, govorimo o hrvatskom tržištu koje je suštinski medijski uvek bilo ispred nas i digitalno i medijski minimum jedno 4-5 godina. I to je čak važilo iz ono staro vreme pred digitalno po pitanju medija. Večernji je pokrenuo svoj premium model, znači počeli su prave strategiju 2011. 2013. su lansirali i 2017. su ugasili tu prvu turu. Ta prva tura, u prvih mesec dana, ja sam radio neko istraživanje tada pa sam dobio od njih te podatke, njima su to radili konsultanti iz New York Timesa i Guardiana, znači najbolji ljudi su došli, crtali strategiju, analizirali tržište i oni su imali u prvom mesecu recimo 500 nekih pretplatnika, zarađivali su između 1000 i 2000 evra mesečno i u piku kada su ugruvali neku lovu u kampanju imali su oko 1000 korisnika koji su čitali samo premium sadržaj. Ispostavilo se da je kolaterala, odnosno ono što oni gube od zaključenog sadržaja, zbog zaključenog dela svog sadržaja, mnogo veće od tih par hiljada evra koji su oni tada zarađivali. Jesu gubili od displeja tako, i ne znam. To je bilo zlatno doba. I za advertising. Tako, tako. I, znači, oni su suštinski gubili ove što dođu po besplatan sadržaj i broj otvorenih stranica na tim najboljim tekstovima. I ta matematika se njima nije isplatila i oni su ukinuli taj projekat uz nekoliko naučenih lekcija. Jedna je da teško će to proći dok se svi ne dogovorimo, to je njihova osnovna rečenica bila, dakle, dok Štirija i kako se zovu ovi drugi na H... Što Europa Press Holding, tako se mi ne dogovorimo da svi zaključamo premium sadržaj, od toga nema ništa. E, sad se desilo da, mislim, mi smo imali neke takve pokušaje u Srbiji, Ringier je to probao, pa je onda otvarao za Srbe, a za dijasporu koju Minić priča je zatvarao, to su sve neki bili bizarni hibridni modeli, ali se u Hrvatskoj sada, u poslednjih nekoliko godina, bili su ti dogovori da su u stvari Jutarnji, Večernji i 24 sata koje je u istoj grupaci sa Štirijom, uradili taj premium. Prvo, i Telegram HR kao, ajde kažem, za mene najbolji primer cele te priče. Pod broj 1, taj sadržaj košta da se pravi, jako mnogo. A pod broj 2, to su dogovori najvećih publishera, koji sigurno imaju Amin negde u nekoj tamo centrali. I njihove projekcije, sad ovo je ono što nekako nezvanično sam došao do tih podataka, znači oni mogu da se pohvale se po između 2 i 4.000 pretplatnika na premium sadržaj, cena je između 3 i 6 evra, zavisi da li si kupio na godinu ili ovako, ali evo danas i juče stalno imaju one promocije, nije 3 nego 1 na 6 meseci, pa onda puna cena, ali 40-50 evra na godišnjem nivou bi trebalo da platiš za jedan izvor sadržaja, to je ta stvar. Na drugoj strani oni imaju indeks koji namerno neće to da radi, što je takođe za tržište tamo problematično. A mi smo... bio kartel i koji inače živi od interneta. Da, od znači, početka, tako je, tako je, tako je. E sad, indeks, da li kako god ga posmatrali kao, ajde kažemo, neki dobri mediji, na primjer, da ga tako gledamo, on je ogroman u Hrvatskoj, suštinski, znači on ima, iako je to kao nezavisni izdavač, on ima ogromnu publiku. Mi recimo nemamo pandane više indeksa u Srbiji, jer su pokupovani
svi ili su se pridružili jednoj ili drugoj strani. Ono što smo mi ovde u Srbiji imali kao primere, bio je taj primer Danasa, koji je otvorio taj model članstva, dakle nije postojao premium sadržaj, no sve je bilo otvoreno i informacije su, eto, To je, tekstovi su free, ali dobiješ PDF, arhivu, tako, šta je znam. Rađena je i analiza, pošto je to prošli projekat, nakon sam radio SMS USAID, podržao iz jednog ugla, rađena je analiza, tu je bilo između 500, 600, zna i Vita to iz nekih drugih izvora. Znači da, u piku je recimo bilo, ne znam, možda 800. 800 je bio najveći broj. To je, igralo se tu dosta i sa cenama. I mislim, cene su bile prilično visoke. Cene su visokih 7 evra, da, u tom trenutku. Znači, matematika je to, to su pristojne pare na mesečnom nivou. I to su pare koje su suštinski dobijene na osnovu onoga što se na zapadu zove to selling the mission, to radi Guardian, pre svega. Dakle, oni kažu naše novinarstvo je dobro i služi narodu, i mi ne tražimo, ne želimo da ga zaključujemo, nego želimo da oni koji tu vrednost prepoznaju i imaju mogućnosti da nam je plate. I rađena je jedna anketa gde 80% tih korisnika, neće se ljutiti Bojan Cvejić što iznosim te podatke, reklo da u stvari ne podržava zbog perkova, PDF-a, tralala, popusta u knjižari, kod frizera i to, nego zato što hoće da podrže taj mediji i tu vrstu novinarstva. Tu sad, kao replika na ovo Ivanovo oko Netflixa, ja mislim da je propuštena jedna velika prilika koju je korona donela, a to je da su ljudi koji su bili potpuno e-commerce centri, skeptični, koji su zbog pandemije morali da počnu to da koriste, mislim da se nije zajahao u ovom sektoru na vreme taj talas, a zajahali su ga mnogi i lokalno i globalno, samo iz nekih drugih industrija. I istraživanje poslednje koje ja znam da se bavilo time, tu se baratalo nekim podacima od recimo da je 11% ljudi spremno da plati medijski sadržaj. Znači, to nije Netflix, ali u to vrlo verovatno spada i prenos fudbalske utakmice. Ako isključimo taj segment, znači kao plaćamo sad fudbal, tu postoji nekoliko posto što je u skladu sa nekim istočno-evropskim prosekom, da ljudi, to ima do 5 do 8% ljudi koji su spremni da to da plate kao mediji. Ono što je problem, i jutro su pričale kolege o tome, jeste da prvo postoji zamor i od tih digitalnih servisa streaminga, jer ih sad ima milijardu, odnosno 5-6 velikih, ali čak su ljudi spremni da plaćaju taj sadržaj, znači da se ja pretplatim na Netflix i na Disney lupa, ali je globalno svugde plaćaš jedan medij. Znači, plaćaš New York Times, plaćaš Washington Post, znači zavisi šta ti je ideološki blisko i trala. U Velikoj Britaniji postoji niz medija i u Velikoj Britaniji specifično postoji niz lokalnih medija koji imaju premium sadržaj. Ima taj Kent Mirror i ne znam, Kent nešto, koji ima dobru bazu, ali i on ne deli publiku sa Guardianom. Nego ti kažeš, brate, plaćam jedan medij, ne mogu sad nekih pet. I tu opet se dolazi do tih razmišljanja o odruživanju i zajedničkom naplaćivanju. Dobro, ali ti opet, ja se izvinjam, to ti naravno. Ranije su ljudi, naš komšija Žile kupovo novosti, a Mile kupovo politiku. Znači, nije Žile kupovo i novosti i politiku. Da. E sad, tu postoji... Kupovo samo politiku, ovo je kupovo samo novosti. Tu postoji jedno veliko pitanje koje je takođe resursno, pa da se vratimo možda na osnovnu nit ovog razgovora. Dakle, prvo, first party data i prikupljanje, to je takođe jedan od kanala. Znači, ti kad praviš pretplatni model, ti o tim ljudima znaš svašta, pa onda možeš i te podatke da iskoristiš na jedan način koji takođe je neka posredna ili direktna monetizacija. S druge strane, to je, nažalost, takođe posao. Znači, aktiviranje zajednice koja se okupi oko vrednosti, sadržaja, kvalitetnih stvari, o čemu smo pričali i juče, i jutros, i pričamo svake godine suštinski, čak i ona neće sama da dođe i da ubaci pare u neku kutiju. Mislim, pritom ne pričamo samo o momentu aktiviranja. Da. Nego, znači, pri
Tako je, održavanje to, svega toga. Postoji niz... I administrativno, i znači, na svakakvom nivou... Ajde, integracija nekih digitalnih rešenja je u prethodne dve godine drastično olakšana, a evo, za one koji nisu toliko upućeni, svojevremeno su to blokirale i banke. Banke neće da sarađuju sa rizičnim entitetima kao što su mediji i da im obrađuju gomile nekih mrljavih sitnih transakcija i da se pitaju šta je donacija, da li tu ide PDV, da li tu ide... Znači, postoji... Mislim, da kažem, ne samo to, nego tu je pitanje bilo i troškova samih tako, transakcija, troškova integracija, procesa... Tebe košta transakcija procesa, više nego taj micropayment. Integracija, koji... onda recimo nije bilo subscription modela kad tako, je naplata u pitanju, pa si ti suštinski morao da teraš... E sad, te neke prepreke su, da kažem, poslije dve godine... Ali i dalje postoje, ostaje momenat bavljenja... E, to je jedna od stvari... Članstvom, odnosno tako, bavljenja tim pretplatnicima. Ivan svakako i Vita znaju to bolje od mene, ali u e-commerce-u postoje conversion eksperti, je li tako, koji su takođe dosta skupi ljudi i koji služe da neku posetu negde urede tako da ta poseta rezultira konverzijom bilo koje vrste. Conversion eksperti se i u, ja govorim pre svega o istočno-evropskim tržištima, rade o Poljaci su gurali to, mislim, oni su mnogo razvijeniji i u boljoj poziciji od nas, ali koristili su usluge tih ljudi i napravili su te neke sitne procente konverzije. Kad kažemo sitne procente, mi opet možemo da se vratimo do broja od par stotina, od par evra, pa kad se to pomnoži, oduzme transakcijni troškovi, to opet može da bude 1000 evra. E sad, ono što je važno za svaki model koji je posredno ili neposredno spomenut ovde, Ivan je spomenuo podcaste, sad pričamo o monetizaciji direktno od strane publike, preko advertisinga, prvo, sve to mora se skupi na jedno mesto, a drugo, ne radi svugde sve. Ne postoji šansa da postoji jedan medij kome će proći gotivan podcast i membership model i da imaju... Posebno nekad pričamo o lokalnim i manjim medijima kad... koje... Tako je. A da ne pričamo o tome da li imaju resurse da se bave sa tri neka revenue kanala. Ali da ne duži mnogo, u stvari je, to je stvar. Mi u regionu suštinski možemo da se poredimo sa Hrvatskom u kojoj taj posao suštinski rade samo veliki publisheri. A ako se neko seća foruma Hrvatskog koji je bio medij civilnog društva, mislim da više i ne postoji. Postoji. Jel postoji forum? Da. Mislim, vrlo slabo, ali još uvijek objavljaju. Ali su išli, jel da, oni su gore dole, da. Oni su u jednom trenutku bili pred umiranjem 2013. godine. Mislim, bili su ono klasično tuženi, kažnjeni, što se viđa i po Srbiji. Oni su pokrenuli jednu kampanju koja je njih izvukla iz bule u tom jednom trenutku, koja je bila klasičan crowdfunding. Opet, ne može ni svaki medij da priušti sebi ni da napravi crowdfunding, niti može da očekuje, evo, mi te zna da sigurno neće svaka raditi. Da, i pitanje je, veoma veliko pitanje je i tajminga i posledice. I ja mislim da je veliko pitanje, ja volim biti pesimističan u tim stvarima, da su posledice neuspelih kampanja mnogo veće nego da nikad nisi pokrenuo kampanju. Ne samo troškovno, nego reputacijono, budućih potencijala i tako tih stvari. Ali da ne oduzimam još... Slobo, jesi zadovoljan odgovorom, bre? Pa da, Htio sam da kažem da možda... ovde ipak lokalna jedna sredina i vi ste pominjali više puta da jedan, dvoje, petoro ljudi radi. Dakle, teško je to upoređivati sa nekim velikim stvarima i o tome smo godinama unazad više puta pričali, ali na nivou nekog principa, ja mislim da je isto vrlo važno reći kada govorite o cookies i o sličnim stvarima, to se isto uzima zdravo za gotovo. Tako je. Jel' tako kao? To je zdravo za gotovo. Pa mi smo dali podatke, oni mogu da ih prodaju. Facebook prodaje sve i kao to je okej, šta da radim? Ja nisam siguran da je to ispravno i da će, kako da kažem, i možete mi garantujete da će taj njihov model da opstane. Pa mislim da kažem, već neke platforme koje rade imaju cookieless rešenja. Znači oni mogu da prate u određenom setu određene podatke koji nisu toliko na tom nivou personalizovani. Ti na primjer imaš podatke o svojim čitaocima, a u stvari zovemo ih korisnici. Hoćeš im reći kao, e ljudi, imam vas 2-3 hiljade. Ja ću sad da vas prodam
Bekamentu, jel sam procenio da svima vama treba stiropor i i farba da Ali mislim nećeš da prodaš personal data. Ti prodaješ. Nećeš da prodaš. Ne, fajn, ali kažem da to nivo komunikacije sam. Pa jeste, mislim generalno kod nas posebno ne postoji razumevanje. Prošli model je bio opšti kao znači tu ovi neki ljudi. Mislim bazirao se na pretpostavci suštinski. Mislim, tu postoji jedan vrlo ozbiljan problem koji je prvo uočen u nekim drugim biznisima, ali kad uočiš u njima pa prebaciš na ovu situaciju, to dosta bude jasno. To je, ljudi kad imaju podatke ne koriste ih ni za šta. Ja sam imao klijenta koji je 20 godina bio retailer u Srbiji. Prvi je uveo loyalty karticu. O svakom korisniku je znao sve za svaku kupovinu. Na moje pitanje, ko je vaš najčešći korisnik? Direktorka marketinga ispriča svoju ideju o tome ko bi ona voljela da bude njihov najčešći korisnik. Kažem, super, super. Žena između 35 i 40 godina na poziciji srednjeg menadžmenta koja baš kod nas vrati da kupi čaše i šta god, šerpe, zato što baš voli naše čaše i šerpe. Ja gledam i kažem, mislim, dobro, vi vidite ko zna, ali Pavle, ja sam malo ovako, ne standardno, kažem, se ti drogiraš. Kao, ti pričaš o tome, vi imate, ne znam, 20.000 kupaca dnevno u svojim objektima, ti mi pričaš o takvoj personi, takvih žena u Srbiji, ne znam, ima u tom trenutku 3.000. I sve one dolaze svaki dan kod tebe, šta? I onda uzmeš i pogledaš te podatke i vidiš da to nema veze sa istinom. Ali, ako pogledaš šta tamo stvarno stoji... Da, ali suštinski platforme, advertising platforme koriste te podatke i zapravo su one eksplodirale. Naravno, ali to je razlog zašto te svi retaileri, osim, ne znam, zovu loyalty. I raznih koji su, klasična prodaja svakodnevnih stvari, zašto pokušavaju da te uvuku u loyalty program? Zato što onda zna ko šta kupuje. Zato što onda time što zna može da upravlja, može da radi predikcije. Ali ovde je dilema malo drugačija. Ajde da kažemo, pretpostavke, ali stajem sad kao na stranu, pričam iz ugla kao medije. Medije otprilike zna ko je njegova publika. Otprilike zna ko je njegova publika. Znači šta je ciljna grupa koja konzumira određeni tip medije. Ali je nije pitanje da li mediji zna da iskoristi samo tu ciljnu grupu, nego da li postoji mogućnost da se obavi transakcija sa advertiserom. Odnosno, da li je advertiser spreman da plati tu ciljnu grupu. E, tu je ono što je clash. Mislim, ja ne verujem da je taj advertising, ja mislim da je ono veštačkom disanju već nekoliko godina posebno ovde i ti si rekao da ovde postoji jedan veliki problem, a to je da televizijske sekunde su ovde i dalje beskonačno i skupe i dostupne i voljene na tržištu, što nigde više na svetu ne postoji skoro. Odnosno, ovde 57% budžeta i dalje i ove godine 57% budžeta ide u televiziju, što je neverovatan podatak na globalnom nivou, je li tako? Televiziju. Ali onda je dilema u stvari, opet se vraćamo na drugu stranu. Kako ti da ubediš nekog da kupi ovaj inventar koji ovde imamo na... E sad je pitanje da li nas cookieless društvo, da li čini kvalitetnim medijima uslugu ili ne. Ja mislim da je tu takođe problem. Jer oni koji će naći vijugava rešenja u takvom svetu, ta rešenja se prave, takođe ti trebaju neki stručnjaci koji ovde... Mislim, ja lično mislim da je pretpostavka da će opet sve da bude okrenuto ka platformama i da će zapravo mnogo manji revenju da bude suštinski koji ostaje medijima, koji se oslone samo na platforme kao rešenje. Ako pričamo o dve najveće platforme, za njih su naši podaci first party data. To je tačno. Znači, taj Google više ne mora da zna šta se dešava na vašem sajtu, ima sasvim dovoljan pool ljudi, ima kako beš 7 njihovih servisa koji koristi više od milijardu ljudi svaki dan. To je first party data. Smo gledali sam vidio nešto, sekundu. Slobodno. Možda, u suštini vrlo zanimljivo što ti govori obeshrabrujuće informacije. Mislim, mi u stvari cijeli dan, sve ove dane ispadamo kao ljudi koji se bavaju
čovjek malo. Jedan, dva. Ovaj, mi ispadamo u stvari, ne znam bolju reč, potpuni glupani ovdje, ovaj, mislim što radimo ovaj posao. Jer imamo situaciju da, na primjer, pojavljuje se UNA TV u Banja Luci prvi put i nemaju nikakvu posjetu. I kod njih se oglašava Addiko banka, čiji smo mi klijent u različitim imenima te banke 20 godina. Nikad se nisu oglašavali kod nas. Kod njih se oglašavaju i tek se pojavili. Znači, marketinško tržište ovdje je potpuno uslovljeno politikom. Željko Mitrović kad dođe u PNG centralu Budimpešte ili ne on, personifikacija njegovog marketing menadžera, kaže, citiram, istinita informacija, dajte mi ekskluzivu, PNG-u se obraća, za Srbiju dajem vam Bosnu gratis. Objavljujeću besplatno na svojim medijima reklame. To je, isto vam govorimo o tržištu koje mi radimo. I nije, mi sad imamo recimo Chartbeat, je se tako zove, Internews će nam pokloniti. Ja sam pitao ljudi iz Internews, šta ću ja s ovim? Vi ste upravo malo pre rekli, ko će to da pročita te podatke? Ja moram da platim nekoga ko vrijedi tri puta više nego taj novinar. I mislim da je suština, kada već dođemo u priliku da pričamo na ovakvim mjestima, mi jesmo nesavršeni, radimo i stvaramo uslovno, ti si malo pre rekao, Pavle, niko ti nije polomio noge. Potpuno su, mi pričamo potpuno različitim vrstama novinarstva. Galib je potpuno različita vrsta, Galib je sjajnu stvar napravio. Ali Galib, kod Galiba može svako proći, što je super za njegov biznis, i da se izrelativizuju neki ljudi koji zaista ne zaslužuju da se pojave svugdje, ono. Ali to je njegov biznis model. Ali mi da kopiramo, šta želim da kažem? Pokušam da, ovo što je Brka rekao malo prije, ajde da se samo vratimo malo sa svim znanjima koje vi imate kao panelisti ovdje, da nama koji zaista, ja ne znam, pa evo, ovo što je Ivan rekao, prvi put čujem neke stvari, mnogo mi znači, moram to priznat, znači ja sad drugačije percipiram neke stvari, isto, moramo ući te vode, ali nemamo kapacitet. Šta je cilj toga, šta je cilj da se mi mijenjamo i prilagođavamo stalno? Jer mi ćemo u stvari dobiti situaciju upravo što je čovjek rekao da kao novinari moramo stalno da budemo i biznismeni, i data analitičari, i dobri poduzetnici, ma nemamo mi uslova ljudi za to. Ne možemo, a nemamo pet ljudi još dodati koji ćemo zaposliti, koji će nas učiniti konkurentnijim. Zato ćete možda sutra, danas, s ovakvom načinom prezentacije, imate najbolje namjere, doći u situaciju da obeshrabrimo neke ljude u ovoj prostoriji da se bave uopšte ovim poslom. A evo, meni ste obeshrabili, ja sam u ovom poslu već 25 godina. Ja se kažem, ja sam totalni glupan. Ja posle svakog panela izađem da imate, baš sam glup. Ali, pa, evo, ono, isplaćujem plate redovno, radim, imam 200.000 posla, ali sam glup. Ja sam nemao delom da repliciram. Naravno, hoću da mi u polu me da, dakle, evo, ja sad nastupam iz kože nekog ko radi na projektu koji finansira USAID, koji je donatorski projekt ovdje za razvoj medija i uvođenje inovacija. Jedna od glupih floskula koja može da se kaže je to da ne postoji taj čuveni silver bullet, znači ne postoji jedno rešenje. Glogov kolac. Da, ne postoji glogov kolac. I ovdje su neke stvari koje evo, se iznose. Ja razumijem to što ti kažeš, kao šta meni ovo, što bi se ja time bavio? Ne. Razumem. Ne ulažam, naprotiv, želim da bude mi jasnije kako da mi sve to upotrebimo. Jer ovo kako prezentuje mi se sad, mi nemamo tu puno šanse. Evo, se sad si pogasim. Moj neki stav je u stvari izrečen u onoj rečenici gdje sam rekao da postoji milion objektivnih razloga zašto je gomila ovih stvari o kojima mi pričamo nemoguće ili teško izvodljivo. Ali postoji mali skup stvari koje jesu moguće uraditi. Da li tražiti od donatora ovo što je Minić rekao, pare konkretno za nešto, ili da se ti resursi ne bacaju, to, šta će mi Chartbeat ako ne mogu da ga koristim? Nemoj da mi daš Chartbeat, nego optimizuj mi inventar i uvedi mi neki programatik da imam pasivni prihod. Lupam. Znači, postoje lokalni mediji koji, recimo, to zna Vita i njegova kompanija je radila na tome, koji imaju neki broj poseta i mogli su da uvedu Google AdSense pre 5 godina, na primjer, i kad se tih 5 godina pomnoži sa 12, sa nekih par desetina ili 100 evra mesečno,
to je ipak neka cifra koja se nakupi. Postoji jedna kompanija u Srbiji, neću otkriti ime, koja je imala svoj Google AdSense nalog i onda je zaboravila na njega i... X godina kasnije i nekoliko hiljada evra. Kao, nismo znali. Znači, ti si apsolutno u pravu. I ja stalno uvek to kažem. Najlakše je meni dođem kao, napravite crowdfunding kampanju ili napravite membership model, evo mi ćemo da vam implementiramo. Ali sve to zahteva da neko sedi i radi baš taj posao. A to nije glavni odgovorni urednik, vlasnik i osnivač, niti novinar sportske rubrike, nego neko ko se time bavi. I suštinski je pesimistična je priča iz tog ugla iz koga ti pričaš. Ali se ovde niko ne bavi ovim poslom da bi postao milioner, to i Željko je juče to rekao iz jednog drugog ugla, nego se bavi da bi radio neke stvari i onda je valjda posao da proba da se nađe najmanje mogući naporan ili stvar koja te najmanje skreće sa osnovnog puta da bi mogao da budeš, kako god se to glupo zvalo, održan. Tako da nemam ja precizan odgovor na to pitanje. Apsolutno je tačno to što ti kažeš, kao, pa ne, mi ne radimo ovo, ono i to, ali postoje neke sitnice koje verovatno mogu da se skrpe sa par strana i ja mislim da je tu uvek je dobro rešenje to udruživanje. Zašto? Zato što, i završit ću s time, pa evo mogu i drugi da probaju da repliciraju na to. Jednoj medijskoj organizaciji možda ne treba campaign manager 24 sata dnevno, niti im treba data scientist 8 sati i 5 dana u nedelji, i niti im treba neko da im podešava digitalni inventar svaki dan. Ali, ako postoji grupa od, ako postoji grupa od 10 ljudi, to je 10 medija, mogu da podele tu vrstu resursa. Mislim, i ono što je po meni još značajnije, što ti kažeš da masu stvari nisi znao, da si prvi put čuo, mislim da je jako bitno da postoji svest o tome, da postoji svest i o problemima i na tržištu i u medijima i da kažem u advertising industriji i da se o tome priča, jer ako mi nismo svesni, da kažem, suštinskih nekih problema koji se tiču našeg biznisa, teško da možemo da radimo i na analizi i na rešavanju tih problema. Izvinite, Vito, sad bi, u stvari, kako bi možda najbolje artikulisao, u prethodnih x godina propušteno je niz nekih prilika da se odrade neke stvari koje bi danas bile minimalan utrošak vremena nezavisnih medija. Znači, nisu nezavisni mediji krivi ili jedini krivci za to. Znači, uopšte ne kažem da si ti kriv što sad nemaš, ne znam, podešen, dobar, rece, lupa. Ali propušteno je niz nekih prilika koje su kad se saberu sve te prilike, mogle da ne naprave sad Eldorado od nezavisnog medijskog sektora u Srbiji ili Bosni ili... nego su mogle da spreče da dođe do nekih problema, odnosno da otvore neke potencijale za neki drugi razvoj sad. Znači, da se napravi neki kor tog, eto kažemo, mini pasivnog čak biznisa, koji bi mogao da se reinvestira sad u nešto sledeće. Što ja isto, moj projekat je podržao Galeba kad je počeo i apsolutno da Galeb je važan primer i potencijalno važan za razvoj tog ekosistema, ali takođe Galeb nije buka. Mislim, kaži to. Evo, izvini, znači, ja ću odmah da kontriram ovo sa što... Naravno. Zato što sad čovjek nije tu, mi pričamo o njemu, ali ajde kao paradigmi. Vi prvo možete ljudima da ispričate šta je taj njegov model i kako se živi od tog modela i koliko ljudi živi od tog modela. Od kom priča? Galeba? Pa da. Čovjeku koga ste vi pominjali, znači ja ga ne pominjam. Ovde je zanimljivo da se vidi da li na internetu može da se zaradi novac ako praviš vesti. To je tema. E pa evo ja sad ovo tome pričam. Ja sam upravo o tome pričam. Samo je to tema. Nije. Galeb nije tema. Galeb nisu vesti. Galeb je zabavni program, talk show i tako dalje. On... Dobro. Znači, evo, to je pitanje. To je pitanje. Nije. Znači, da li postoji model... Ako je to pitanje... Da li na internetu postoji model da za vesti zaradiš novac? Ako je to pitanje... To je pitanje. Onda treba da se ugase svi mediji. Onda treba da se ugase svi mediji. Vrlo prosto. Znači, nema novca. Evo, sad ću... Ako je to pitanje, onda treba da se ugase svi mediji.
Evo sad ću... Nećeš, ja čekam, ja reč. Nećeš. Znači, ako je to pitanje, onda treba da se ugase svi mediji. Ako si ti izdavač muzičkih izdanja i dalje misliš da u svetu u kome 15 godina postoji iTunes, Spotify i sve ostalo, ćeš da živiš od toga što izdaješ ploče, kasete, aj ploče, to se sad ljudi lože. Ja pričam o kasetama, ja pričam o internetu. Ti pričaš o vestima. Tako je, na internetu, da. Što je jedan deo stvari koje mediji rade? To je ključni deo, nije. Za ove medije o kojima mi pričamo. Nije. Da, to je ključni deo. Nije. Zato oni postoje, zato su napravili. Ali evo da... Sve drugo je garnirovo. Znači, to je biftek, a ovo je poklona tiklica. Odličan, odličan primjer. Restorani imaju jako, svaki restoran ima određeni broj proizvoda koji se prave bez marže. Zato što računaju da će ljudi potrošiti na ostale stvari. Ajde, zato ja pitam, da li na internetu... Evo, ja ću da ti odgovorim sad na to pitanje. Ja isto mislim da Galeb je prvo, nema mesta za dva, tri Galeba na ovom tržištu. Ima. Pa... ima mesta za 10. Okej. Okay, ne za istu stvar, ali postoji sasvim dovoljno drugačijih formata sadržaja gde može da postoji dovoljno... Ali da se fokusiramo ovo što Slova kaže. I to je deo ovoga što sam malo pre rekao. Dakle, nema novca koji, eto, Galeb uzima na svom modelu, pa da sklonimo to sa strane, da se vratimo na to pitanje, da li ima za vesti. A, primer danas sa taj neki mali membership model je pokazao da postoji nešto. A, čitanost koju ima Buka u Bosni i van Bosne, o čemu su pričali na marginama skupa, i to može da se monetizuje na neki način. Ali možda je Buka monetizovala, ali postoje primjeri gde se neke stvari prosto nisu monetizovali. I ja razumem tvoje pitanje. Opet ti kažem, možda nema trenutno dovoljno novca da se dostigne održivost. Ali postoje, mislim, da ne, možemo ne da... Ne znam, ja i ne očekujem da sad mi kažete da postoji način... Mislim, sloboda je... Sloboda, tako je. Ali da li postoji neki tako model? Ja ne mislim da je Galeb njegov sadržaj model adekvatan... Ali evo ja ne pričam o Galebu, ja pričam o lokalnim medijima. Mislim, Mita se javio pred desno. Nije sekund. Dve reči su mi zapalale da je ovom digitalnom svetu za nas ima šanse, to što ste pominjali emocije i udruživanje. Tako. Da li je tu sada? Pa, opet, ja mislim da jeste. Ja mislim da i na zapadu ima primjera, doduše ne isključivo u, da kažem, news, odnosno u web medijima, da, nego u kombinovanim formatima. Ima primjera udruživanja, pogotovo u Švajcarskoj, recimo, gde se lokalni mediji, televizije, radijske stanice udružuju. Ima kod nas nekih varijanti, ono, Naxi, TDI, šta znam, grupacije, gde se oni udružuju i zajednički nastupaju na tržištu. Znači, to je neki model koji funkcioniše... Da, ne kažemo da je Švajcarska, pošto se Sloba će da se naljuti, pošto to nije uporedivo, u Južnoj Americi, koja nije baš nešto i u Centralnoj Americi, postoji niz lokalnih medija... Ne, ali pričamo da u tržištima koje su mnogo bogatija, mediji se udružuju da bi mogli da dođu do, da kažemo, nekog novca kojim inače nije dostupan pojedinačno. I to je suština priče. Mite... Ja ću da govorim iz primjera Makedonije. Nismo jako marginalni mediji u Makedoniji, vi i Vaga. Nismo ni portal, to je bilo jako popularno da imaš svoj portal. Naši kolegi novinari, zato što ja sam diplomirao novinarstvo i radio novinarstvo, i naši kolegi novinari nismo bili laughing stock kad smo počeli. Kao, oni su ne mogli da definiše nas kao šta smo. Mi smo jednostavno bili mediji. A oni to nisu razumeli zato što nisu mogli da izađe iz te njihove granice šta je medij. Ali to nije to problem, nije to što želim da kažem, želim da odgovorim ovo pitanje. To možda je samo za nas specifično, ali nije zarađujemo novac iz veste. Kako? Ne direktno, ali način na koji mi raskaživamo priče i format na koji raskaživamo priče, mi nikad nismo imali active sales. I ljudi kod nas su dolazili i pitali, jer možete da uradite ovakvu priču i za nas. I tu govorimo o kompanije, govorimo o institucije, govorimo o donatore.
i različni, različni internacionalnih organizacija koji, po, a, koji, a, koji, a, koji postaje. I mi na početku smo mislili da prodajemo videoprodukcije. To nije bilo tačno, zato što imamo bolje videoprodukcije od nas, marketing agencije imaju bolje resurse od nas da to urade na bolji način, a, i ima ljudi koji bi radili na nivou videoprodukcije kod nas jako jeftinije. I onda smo se sebi sami pitali, pa dobro, zašto ljudi i dalje dolaze kod nas da pitaju, ajde da, da uradite ovaj video za nas. I onda smo smatrali da to je storytelling. Kad smo shvatili to, smo povećali cene. Ne, sada ne prodajemo videoprodukciju, prodajemo storytelling. I povećamo cenu da bi kako isključili ovih koji bi potrošili jako puno resursa da, da uradimo video za njih, a ne dobijemo, ne dobijemo ništa natrag, mislim, valjda dobijem nula od njih ili nekada i, mi, i, i minus, iako smo radili te stvari kako bi napravili poziciju na, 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 na tržištu. Ali na kraju mi prodajemo storytelling i sada ljudi kod nas dolaze ne zbog toga što mi imamo dobru videoprodukciju, nego zato što imamo dobar story, zato što imamo dobar, dobar storytelling. I način na koji raskaživamo priče je to što prodajemo. I da se nadovezamo ono što je Ivan pričao o Jeff Bezosu i Amazonu, mi to smo uspjeli da, da, da uradimo, jer koliko smo, mi proizvodimo jednu priču davno. Mi nismo mediji koji proizvodi 100 priče, samo jednu priču na dan proizvodimo za mediji. I onda znamo da imamo dovoljno resursa da proizvedemo još 3-4. Ja imam montažer, imam novinare koji su isto tako tu i imam snimatelje koji drugi deo dana može da, da rade za komercijalne stvari. Za komercijalne stvari. I onda to na neki način utilize, ne znam kako je na... Iskoristimo isti ljudi kako bi saznali dodatnu, dodatnu vrednost. E sada, ovo je naša priča, to ne znači da je priča svima, svima drugima, ali mora da načeš, mi smo dve godine tražili zašto ljudi dolaze kod nas, mi još ne radimo active sales, jer nemamo kapacitete da radimo active sales. Probali smo i crowdfunding membership model, funkcioniše, nemamo resurse da radimo membership model. Zašto? Zato što ljudi koji, koji su se pretplatili nam i to plaćaju 10 eura mjesečno, a ne dobiju ništa nego ko niko ne, ništa ne plaća. Može da vidi svako video, svaki, svaki sadržaj koji vidi baka radi. Ali oni imaju zahtjeve. Oni dođu kod tebe i kažu, ej slušaj, vidjeli smo ovu znamo za ovu priču, zašto? Zato što oni dele vrednosti sa nama. Mi radimo marginalizirane zajednici, ranljive zajednici i oni dolazi pričati za, za, neku, za, za neku priču, za neku zajednicu, kako je ona, ne znam gdje, šta se desilo. A mi imamo pet novinara ukupno. Ako se isključimo ja i Igić koji, koji smo osnivači mediji, onda imamo tri novinara i ne možemo to da postignemo. I onda imaš onu kontraefekat. Ti radiš membership model, a ne možeš da zadovoljiš zajednicu. I onda smo odustali toga, zato što znali da više pravimo sebe štetu, nego li korist. Kada dođe stvar da možemo to opslužimo, mi znamo da taj model funkcioniše za nas. Ne znam da li za drugi bi funkcionišao, ali nismo testirali. Nasprotiv to što svi u Makedoniju kaže da niko ne, ne, neće ti dati novac za, za, za sadržaj. Mi nismo tražili novac za sadržaj, mi smo tražili podržite ono što Guardian radi. Podržite naš rad kako bi mogli da, da uradimo šta više. Ni zavisimo od donatore, ali donatori imaju svoju agendu. Ako vi želite da mi uradimo još više, onda dajte nam novac. Ali smo vidjeli da to ne funkcioniše. Sada naš biznis model je na nivou... Odnosno da vi niste suštinski zreli sad kao organizacija da prihvatite membership. Da, znači vi morate da porastete da bi... Moramo da porastemo da prihvatimo membership. To je ovo što je Željko Bodružić malo pre rekao. To, da li to je emocija? Znači ti možda detektuješ to je, i to je pitanje. To, da li su ljudi emotivni prema dobrim medijima? Da li ih vole? Evo, pitanje za Slobu sad. 16%. Nije mali procenat, čovječe, koja je konverzija pristojna, ali opet organizacija treba bude zrela i da ima resursa ili da joj neko da resurse da
opsluži taj revenue model, kako mi to fantastično na srpskom kažemo. Ovaj, da, to, ja mislim da, ja mi na kraju, izvini Ivane, znam da si teo da si... Zaboravio je da li je pošao, da li je došao. Ja mislim da ima love iz sto nekih kanala, jer, ali... Suštinski nema love ako si sve vreme u pasivi, ako nisi svestan. Tako. Nema love ako tržišta... gledaš stvari linearno. Znači, ako misliš da su ti vesti biznis, ugasi se. Ugasi se, zato što PC Press misli da su vesti biznis. I treba da se ugase. Nisu se ugasili zato što Dejan Ristanović želi da to postoji. To je to. Ali u toj industriji ima bar jedno pet medija koji fantastično rade. Fantastično rade. Zato što vesti nisu biznis, jebote. Svako zna šta se desilo. Ne, dobro, to se ne bi složio. Složio bi se da vesti možda nisu biznis, ali onda govorimo samo malo o debatu, pomerimo na jedan drugi nivo. I onda kažemo ljudima, vi, pošto ovdje ima dosta ljudi koji prave vesti, time se bave. Okej. Okay. Pokušavaju da nauče nešto sve, i, o, okay. I o garnirungu. I onda samo da im kažemo, pravite vi vesti, tu svakako novca nema. A da vidimo ono, da li postoji pored vesti, da li možete da pravite to, da slikate svadbe... Ne treba da slikate svadbe, stvar je u tome da nađete prilike gde to ima smisla. Ja razumem, ti si troll, sve okej, okay. Ja sam 20 godina forumaš, nećeš me preveslati, znači, veruj. Veruj. Vidi, sad ovo što si mi rekao je dosta uvredljivo. To što ja pokušavam da s tobom vodim normalan razum. Ne pokušavaš, ti pokušavaš da, ono, baciš bombu na panelu. Sve okej. Okay. Samo, insistiranje na tome da se stvari gledaju na način kako su se gledale pre 15 godina, će ljude dovesti tamo gde sreće nema i budućnosti nema. Nije stvar u tome da su vesti biznis, stvar je u tome da je priča biznis. I ljudi žele da čuju priču, ako ta priča za njih ima smisla. I potpuno je normalno da kada imaš, ne znam, 7-5 oblasti koje pokrivaš, da su ti 3 neprofitabilne i da 2 koje su profitabilne pokrivaju trošak svega toga. To je, ne znam, IT, to je biznis, to su stvari gde novca ima, financije. U Srbiji ne postoji ozbiljan portal o financijama. Znači, postoji nova ekonomija, ok, ona radi neke lepe stvari, to je u redu. Portal koji je postojao u Mađarskoj pre 17 godina je otprilike 10 puta ozbiljniji. To je Mađarska. Znači, ne pričamo o Americi, ne pričamo o UK. Zašto to ne postoji? Pa zato što niko to nije želeo da napravi. Zašto ne postoji ozbiljan biznis medij kod nas, nego postoji neko, ok, sad postoji sa Bloombergom recimo, ali to je... A mislim, to je u... Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali suštinski, zašto ne postoji? Pa zašto niko nije hteo da se bavi time na taj način? Jer ako hoćeš da se baviš time na taj način, onda ne možeš da polivaš PR člancima i da svoju agenciju ono, opravdavaš njeno postojanje tako što pišeš takvu vrstu priče. Ali za takav sadržaj postoji publika, takav sadržaj ljudi žele da plate. Dokle god postoji PC Press, koji, ili svet kompjutera koji žive u 1997. godini, postoji benchmark, postoji netokracija koji sa 5 ljudi, odnosno ajde benchmark ima više, ali netokracija sa 4 ljudi radi neverovatno dobar posao. Zato što ga radi drugačije od bilo koga drugog. I zato što ti donosi priče koje nikom drugom nisu interesantne. Mi imamo situaciju kad pričamo na takve teme, kada je u pitanju klasičan biznis ili IT, da manje više ni jedan medij ne može da nađe novinara koji će da ode da uradi priču da ona bude okej. Okay. Zato što niko ne razume ništa o tome. Oni su digitalni novinari. Ne razumeju ništa o tome. Ne moraju da budu eksperti za to. Ali ne mogu da odu da urade intervju sa nekim, da se pripremi da urade intervju. Taj intervju će neko da plati. IT firme gađaju medije novcem zato što ne mogu da nađu zaposlene. I treba im neko ko će da ispriča njihovu priču lepo, jer oni su ljudi inženjeri. Neće nikad ispričati ni jednu priču. I onda neko dođe i to ispriča. I od toga napravi sebi neku vrstu modela kako stvari mogu da funkcionišu. Ajde uzmemo sport kao najproblematičniji. Jer ima ga beskonačno, svi ga rade i niko u tome ne može da napravi novac. I onda dođe Srđan Erceg i napravi Infinity Lighthouse i napravi da bude profitabilna video produkcija koja se bavi sportskim pričama. Napravi da u zemlji u kojoj ljudi koji se bave vaterpolom ne mogu da žive od njega, podcast koji se bavi vaterpolom bude bazično profitabilan.
Zato što ne piše vesti. Zato što se ne bavi time. Našao je ugao koji može da bude profitabilan. Dovoljno profitabilan da možda imaš osobu koja će piše vesti. Ali nije, da budeš na kraju nije na jedini cilj prof... izvim. Nije jedini cilj... Znači, cilj medije nije da... Cilj medije je da budu održivi. Da bi bili održivi, imaće deo stvari koje gube novac i deo stvari koje donose novac. Mislim, ovde trenutno pričamo... Trenutno imaju deo stvari koje gube novac. Ovde pričamo o tome da većina medija nije svesna, da kažem, i toga šta propušta i u kom tržištu... Tako je, to je moja teza, da. I u kom tržištu posluje. I onda ima očekivanja koja nisu realne. Ne, tako je. I znači, generalno... mi sad ovde pričamo zapravo o tome o, da ti moraš da budeš svestan tržišta u kome posluješ. I u tom tržištu moraš da nađeš prostor u kom ćeš da naplatiš nešto što možeš da isporučiš. A što te ne opterećuje, da kažem, preko mere da ono što je tvoj primarni poziv, a to je novinarstvo, bude ugroženo. I uvek uzmi primer industrije koja je beskrajno skuplja što se tiče radne snage od tebe. Ako si u IT-u i treba ti osoba koja je ono, vrlo usko specijalizovana za nešto, pa nećeš je držati na plati. To će ti biti spoljni konsultant koji će nešto raditi, platit ćeš to i to će se završiti na taj način. To funkcioniše, to jako dobro funkcioniše. Takve stvari. Pitanje to. Znaš kao, ako ne znam, si medij koji se bavi muzikom, nebitno, nek bude muzikom, imaš publiku od par desetina hiljada ljudi koji čitaju neke dobre tekstove, apsolutno ne postoji razlog da ne probaš da radiš event, koncerte, svirke, šta god. Nemaš in-house čoveka za to. Pa valjda postoji neko u gradu u kome živiš ko može da ti pomogne da organizuješ to i da podelite novac na taj način. E, ja kapiram da niko ne želi da se bavi tim. Ja to savršeno kapiram. Ali ako želiš da stvar bude održiva i da možeš da se baviš onim čime želiš, moraš da nađeš način iz čega će to da finansiraš. Možeš da finansiraš tako što dođe tata i kaže, ajde sine, evo da se dete igra, samo da ga ne slušam više kući, to je okej, samo nemamo svi tatu. I nemamo svi veliku firmu koja će da dođe da kaže tako nešto. Svi mi ostali, nas možda 99,5%, moramo da nađemo neki način kako stvari koje želimo da radimo mogu da opstanu. Ne znam koji je, za svakog je specifičan, ali mnogo toga može da se proba i ne mora se konstantno insistirati na tome da, evo, mi interno nemamo resurse za tako nešto. Mi pričamo o prilikama koje su propuštene i koje će biti propuštene u budućnosti zato što novac koji može da se dobije kroz projektno finansiranje se ne iskoristi na najbolji mogući način. I ne mora da se iskoristi 100% tog novca na najsavršeniji način. Ja sam samo pričam o tome da kad neko živi od biznisa kojim se bavi, da on razmišlja da ako iskoristi 20% novca, sledeći put iskoristi 30%, pa sledeći put 40%, da iz 10 iteracije dođe do nečega što je bolje. Da resurse koje ima za na neki način uposli. Znaš koliko sam primao, obišao sam ceo region i radio sa gomilom, znaš koliko sam primera video da neko dobio neke resurse, neku opremu, nešto koja stoji negde i niko je ne koristi ni zašto. Zato što, ha, nemamo čoveka koji će se baviti tim. Nemate čoveka. Objavite na Facebook da vam treba čovek. Pa će da dođe, pa pričajte, pa vidite da li možete nešto da se dogovorite. Sigurno postoji neko rešenje. Jel ne znate šta da radite sa, ne znam, video, mislim, to mi je najjednostavniji primjer, jer sam video dva puta tako nešto. Ne znate šta ćete raditi sa video opremom. Rate, stavite oglas da radite rentu video opreme i to će da generiše neki prihod. Nekakav prihod. I taj prihod je smešan. I taj prihod je par stotina evra mesečno. Znači, za 3 godine može da bude 15.000 evra, 20.000 evra. Ja znam medij koji je zaboravio da ima YouTube monetizovan, koga je sačekalo 40.000 evra na tom akauntu. U njihovom slučaju, tih 40.000 evra ne menja Bog zna šta. Ali može da omogući nekome ko je tamo neka vrsta urednika, nečega, da kaže, e, sad imamo neki novac za koji niko, mislim, ne znam da postoji, nije predviđen nikakvim budžetom, ničim. Ajde, eksperimentišemo nešto s tim. Da probamo. Pa onda može da se napravi možda neka okej priča o tome. Netflix nije dobar primer. Netflix je primer da postoji 400.000 ljudi koji plaćaju neku uslugu. Niko nema sadržaj kao Netflix. Ne znam koliko ljudi plaća Arena Cloud, ali sam siguran da ih ima jedno 20-30 hiljada. Sigurno. I to je opet sadržaj koji je specifičan.
postoji ali sigurno... Ali nama ne treba 20.000 pretplatnika. Postoji jedno 30.000 ljudi koji plaćaju Spotify. Zašto? Naši ljudi ne plaćaju muziku. Pa opet, ima 30.000 ljudi koji plaćaju Spotify. Od kojih dobar deo njih može da instalira Deezer besplatno uz paket i da ga aktivira. Ne, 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 oni plaćaju Spotify. Mi nismo tržište na kome svi imaju novce, gde je sve bajno i sjajno i gde mali ono, mediji u malom gradu živi od svoje lokalne zajednice i sve. Ali to ne znači da ne postoje prilike da se nešto uradi. I kad god mislite da smo mi najgora zemlja na svetu, što svako ko ima priliku da ovde provodi neku veću količinu vremena misli, naročito kad je u saobraćaju, odete malo negde drugo pa vidite koliko je zapravo, koliko ima mesta koje su neuporedivo teže i gore od svega ovo. A i tamo ljudi nešto rade. I od tih ljudi nešto može da se nauči. Da imamo pitanje. Ne mogu samo što, ja sam... Ne znam da je ovo pitanje, ovo je samo konstatacija. Ja sam vas potpuno pažljivo slušao i potpuno razumijem to što vi pričate i slažem se sa vama. Ja vas razumijem, ali vi ne razumijete nas koji radimo u malim medijima. To što ta priča vaša je za neki globalni nivo. Ali evo ja ću vam i neki primjer drastičan koji se nama desio. I zašto to ne pije vodu u malim sredinama? Kad smo mi pritisnuti finansijskim problemima morali u februaru da otpustimo sve radnike koje smo imali zbog poreza na doprinos i ostalo, onda smo krenuli, mnogi ljudi javljali su da nam pomogu. I to je bilo u redu, ali niko nije hteo da nam uplati pare na račun. Svi su me zvali, dođi kod mene u kancelariju, daću ti ja 100 evra, šta sam ja reketaš? Mi smo to odbili. U tome je priča, mi u Šrcu, ovo što Sloba kaže, da sad hoćemo da snimamo svadbe, nama niko ne bi dao da snimamo svadbe. Zato što mi imamo vesti koje ne odgovaraju aktuelnoj vlasti, mi smo odbili da budemo biografi gradonačelnika, tu je nama kraj priče, se gasimo. E sad, mi možemo da se ugasimo i to je u redu, ali... To nije u redu, ali je to realnost. Ne, realnost je, ali šta se onda dešava? Za 10 godina, za 20 godina, kad neko bude došao da istražuje, kad neko bude došao da istražuje šta se 2022. godine dešavalo u Šapcu, on će o gradonačelniku dobiti takvu medicu, takvu informaciju da je gradonačelnik koji je napravio najveća štetočina koja je ikad došla u Šabac. Bolji bio gradonačelnik nego što je Jevrem Obrenović koji je stvorio Šabac. Moramo da postojimo mi koji čuvamo neku istinu, koju beležimo neku istinu, koji ne dozvoljavamo da neki kriminalci, neki lopovi, neki hoštapleri da vladaju i da vladaju nama. A mi to ne možemo da uradimo zato što mi imamo oglase koji su naša konkurentska novina, imamo dva nedeljnika. Ima 6 puta veće cenu oglasa nego mi. To su oglasi neke bezvezne prirode. Ali svi daju njima te oglase ne daju nama. Zašto? Zato što ako daju nama, sutra će dobiti finansijsku inspekciju i to će ih koštati 10 puta više. I onda oni kažu, ne, na šta, izvini, vi ste svi super. Svi oni nas podržavaju, ali bi oni nas da podržavaju tajno. A ja to neću, jer ako vas neko podržava tajno, onda sam ja reketaš. Ja onda ovde kod nekog svakog meseca u kancelariju uzme njemu 100 evra, zato što nas podržava. I sad je da on to nas podržava ili on se plaši nas. Ili ja njega reketiram. To ne možete, to u toj vašoj priči, ja nikad ne mogu da dođem na taj stadion koji vi propagirate da mogu. Ja mogu da se ugasim, ja ću se ugasiti. Ja moram biti da pričam je 10 godina da će se mediji, lokalni mediji u Srbiji koji ne pristanu da budu biografi vladajućeg režima i gradonačelnika ugasiti. To je tačno. E sad, da li to treba da se desi? Ako treba da se desi, onda je besmisao sve ovo što mi pričamo. Onda ajde da mi bacimo, šta će meni vesti, idem ja da slikam. Ja sam 97. godine sa glasom crkve pokrenuo i objavio, ako hoćeš biznis, napravio sam one, izdao sam one kasete rodoljubivih pesama. I glas crkve zaradio ogromne pare. 90. godine sam izdao četničke pesme i zaradili smo velike pare. Ali to nisu novine. Šta će meni pare? Meni pare ne trebaju.
Meni treba da moja deca žive i moji unuci i praunuci žive u nekoj sredini koja je čestita i koja neće biti, gde neće kriminalci vladati i gde će sud i policija i tužilac uraditi svoj posao. I da bi moja deca imala sigurnost. A mi smo sve pretvorili u to da li ćemo mi dobiti pare i da li ćemo imati pare. Pa šta ćemo mi s tim parama kad mi ne možemo da živimo? Kad moja čerka izađe ispred kuće i to izađe na suprotan ulaz gde je parking, tog trenutka se parkira crni auto ispred nje, otvori prozor i pita se Dora, a kako si? Da, ja si ode. A šta će meni pare? Šta će meni pare da ja zaradim na taj način koji bi... Ja onda treba da se ugasi i da se ne bavim ovim poslom. Evo u tome, jer mi treba ovo da radimo ili ne treba. Ako treba da zarađujemo pare, ajde onda idemo da... Mislim, znam ja šta ću raditi. Iću da skupljam sekundarne sirovine, otvorim kontejner, pokupim, idem da zarađujem pare. Ali šta društvo, ja pričam o tome, šta društvo dobija, a šta gubi na taj način. Dobija da mi dobijemo neke pare, ali gubi život. Nama je prošlo, nama je 10 godina prošlo život, ne 10, nama je prošlo 30 godina života besmisleno. Šta će ove mlade generacije, kako mi njih vaspitavamo? Šta će mi njima da kažemo? Šta treba mi da kažemo koji znamo samo za tih 30 godina? Mislim, samo njih smo svesni. Ja znam to mnogo, mnogo više, sam ovde najstariji i počeo sam 77. godine da se ušao sam u novinarstvo i znam kako je bilo pod Titom i kako je bilo i kasnije i kako je danas. Danas je gore nego što je bilo pod Titom. Imali ste veću slobodu medija pod Titom nego što imate danas. Svako... Ja to neće niko da mislim. O tome samo to sam htio da spitam. Pa da li je to što vi pričate suština novinarstva i to što mi radimo ili mi sad treba da se da batalimo vesti i koješta i da počnemo da se bavimo nešto drugim. Da pravim lepe priče i da prodajem, što kolega kaže, da prodajem u trafika, evo imate sad, super je, to je ovo film priča o vama. Šta ću? To treba da rade neki drugi, a ja se bavim proizvodnjom vesti i to mi je posao. Ne mogu da radi ništa drugo. Ali suština jeste da se vi kao novinar ne bavite tim stvarima, nego pričamo o tome da nađemo neki model i neku opciju, alternativu da se novinari bave novinarskim poslom, a da sa druge strane imamo neki priliv koji će da finansira to novinarstvo. Ne može to da je spojivo. Ali mora da bude spojivo, jednostavno... Znaš kako to funkcioniš u Boru, recimo, grad koji je ekonomski mnogo jak? Kinezi, dve kineske firme jake, bakar, zlato, avioni, kamioni, Kanađani, velike kvarte, ja nemam to finansijski, evo, izvinjam se, sigurno koji ima drugi problem. Znaš kako funkcioniš? Mene zove SBB, Olaf Mekitir, Mekenerison, ej, pošalje nam Google analitiku, koliko ti imaš, ja mi pošalje video 10 do 30 000 dnevnih klikova, za grad u 45 000 stanovnika njima je to savršeno. Koliko para nikad nisu rekli, a ovo mnogo je. Ja sam rekao 40 000 toliko koji mi platili. Tako funkcioniše se u Desanu Boru i u Zaječaru koji je mnogo siromašniji, ali su oni uzeli taj model, oni imaju diskaunt nekih 5%, ali tako funkcioniše, tako se finansiraju mediju. Ako su imamo neke projekte, ako neke sredstva će pa znaš tako znam. To je to, to je jedin način. Mislim, Google Ads, vi da znam, da smo sve nešto platili svoj portal da to uradimo, da radimo advertising, pa nije krenulo, ali to je jedin način. I samo tako se finansiramo. Mislim, ja pratim Google Analytics, pratim trendove, kada je najviše klikova, uzrast, šta te znam, godišće starosti, krako me nešto se pokao. Nemam pa da platim drugog nekog, ali sam to nešto pokušavam da odradim. Ja sam u firmi i babasera, i account manager, i novinar, i imam još tu par novinara, ali radim sve sam. I trudim se da to bude kako treba da razvijem i zadovoljno sam. Ali hoću da kažem da to je jedini način, jer mi ne postoji drugi. Mislim, te priče koje pričate, to je globalna priča, jeste, to sve to savršeno zvuči. Plaćanje mi uludio kontenta, mi uludio. Znači, ja sam napravio forum da sam, kada je krenula pandemija, pa bio lockdown, pa sam ja počeo da kačem na sajt čitulje, jer znam da penzioneri imaju naviku da odu da pogledaju YouTube čitulje, sad ne mogu da pogledaju, ja pokrenem čitulje, ja dnevno imam 5000 klikova na čitulje. Kako da zaradim, pa
naplaćivaću 40 dana kao. Čitu je, neću, ali ako je 40 dana, onda 20. O, ne iznos. To je to. Mislim, tako se krpimo, tako ono što kaže moje, mislim, bukvalno, shvatio sam ovde priče koje treba pomogne lokalnim medijima, to što vi pričate, to je okej, Ivane, kapiram priču i to je mnogo dobro, ali mi nažalost nemamo resurse da angažujemo ljude koji će da pratite. Sve ja to razumem, ali kad se pojavi mogućnost, treba iskoristiti za nešto tako. Mislim, svako od nas nekoliko puta u životu makar donese odluku šta želi da radi u nekoj situaciji. Ja, recimo, nikad ne bih mogao budem lekar. Ne bih mogao, to je to. Ne bih hteo da budem policajac, ne bih voleo da budem vatrogasac. Neko napravi te odluke. I ja sam beskreno zahvalan tim ljudima što prave te odluke i uvek sam voljan da to podržim na neki način. Donacije ne moraju da budu tajne, moraju da budu anonimne. To su dve različite stvari. Mogu da budu vrlo lako anonimne. Tako što postoji platforma između gde ne zna lokalni moćnik ko je to uplatio, zato što ne piše. Legne na kraju meseca od platforme neki iznos koji je iznos ukupnih donacija u toku tog meseca i to je to. I ne samo to, može bilo ko u pošti Petar Petrović, generičko ime. Pa, okej, okay, da. Ali, mislim, znamo gde živimo, neko će u nekom trenutku da ode da pogleda kameru i da kaže ti si... Ne, nego, pričamo o tome da mi moramo da razmišljamo... Na drugačiji način. Na drugačiji Ima način. Ima mnogo stvari koje ne mogu, skoro ništa ne može, pa opet nešto može. E, tu gde može, ako već stedimo da svu drenovinu na drugim mestima, možemo i tu. Da probamo da nađemo prostor neki u... Ponovo se nismo razumeli. Ovo što kolega priča da nema problema. U Šapcu postoji medij koji isto tako nema problema. Ali taj medij prošle godine od 52 naslovne strane na 42 strane je imao gradonačelnik u ovoliku sliku. Tu mi ne daži. Ne, mislim, mi se potpuno razumemo... I tu je kraj priče. Ali ne mora da bude. Ali ne mora da bude, zaista ne mora da bude. Ne mora da se bavim ovim poslom. Ali ja neću da stavim gradonačelnika na osnovu stranu, on to nije zaslužio. Niko ne priča o tom. Ne pričamo o tom, zaista. Ja nisam rekao, dragi mediji, vreme je da krenete da se prostituišete. Nisam to rekao. A da bi dobio pare, ja to moram da radim. A ne. Ako neću to da uradim, ja neću dobiti pare. Ali, ajde da kažemo ovako. Imate neki resurs. Imate to, ajde, pominjali smo to, snimali svatima. Probili smo, da, pa dobro sad, Bože moj. Marginama skupa, da. Imate te neki resurs i vas niko neće angažovati da snimite neki video. Ali nekog momka koji je tu lokalni, koji je talentovani fotograf i kome to treba će angažovati, niko ne zna odakle su došle te kamere. Pa ako sazna, rešavat ćemo kad sazna. Ali ponovo vi nas terate da ja da preživim, moram da radim nešto što tajno, tamo vamo, ili ja hoću da radim... Dobrodošli u realni svet. Ne ja, nego redakcija kojom sa tim mladim ljudima, ja treba njih da usmerim da oni rade čestito, časno i pošteno. Oni to ne mogu da radi, ja njih ne mogu... Šta od ovoga o čemu sam ja pričao nije čestito, časno i pošteno? Sve jeste, samo što mi, recimo, nikad na taj način ne možemo, što vi pričate, ne možemo da imamo pare. Ali to nije tačno. Znači, mi kao Južne Vesti smo imali rasprodat inventori u nekim mesecima 100%. Ne živite u Šapcu. Mislim, uvek postoji izgovor. Pošto je ovde super. Uvek postoji izgovor. Znači, ali postoji i neki drugi pristup i neko rešenje. Mi samo ovde pričamo da moramo da budemo sve vreme svesni društva i tržišta u kome živimo i u kome poslujemo. I da se shodno tome prilagodimo i da nađemo neki model koji od koga možemo da živimo, odnosno od koga može da živi medij. Ne kažem da su to svadbe, ne kažem da je šta god drugo treće. Mi recimo imamo u firmi IT deo, i da kažem neki business consultancy koji zarađuje i koji u nekim periodima je finansirao ili finansira medije. Da li je to sad razumno? To je drugo pitanje. Nije. Ali niko ne može da kaže da sad... Ne da se ne... Mislim... Vidite ovako, ja nađem dečka, ode snimi nešto, ali on mora da objavi kod mene na portalu i na sajtu. Tog trenutka kad taj njegov snimak... Ali mi se sve vreme vezujemo samo za jednu stvar.
ali mi se sve vreme vezujete samo za jednu stvar, a mi pričamo o tome da postoji sijaset... Ja za iskustvo koje imam, za koliko smo imali prednji, koliko smo imali finansijskih inspekcija, koliko smo imali kažnjavanja za verbalni savjet za štampu, nas je kasnio totalno bez veze, jer Smajlovićka dobila informaciju pogrešnu. Ne možemo da proživimo. Ja sve to razumijem što vi kažete. Ja kad bi moje dete isto tako vas pitao, sine, pusti ti ovo što mi radimo, uzmi ti lepo, pa tamo odeš kod gradonačelnika, tapšaš ga po ramenu. Ali ne treba da odeš kod gradonačelnika i tapšaš ga po ramenu. Može! Ma može! Može! Ne može! Okej, okay. Jel ne može? Onda treba da se ugasite. Vrlo je prosto. Evo jedno vrlo jednostavno objašnjenje. Dobro je, dobro. Jedno vrlo jednostavno objašnjenje. Ja mnogo volim košarku. Mnogo volim košarku. Najviše na svetu. Da je imalo neke sreće u životu i da sam se rodio jedno 20 cm viši, verovatno bi je igrao. Postoji nekoliko načina kako je moja situacija u životu nakon 16. godine mogla da se odvija. Mogao sam sebe da ubeđujem do 35. da mogu da se bavim košarkom, da živim kod roditelja i da moj život u suštini bude potpuno promašen i upropašten, jer u 35 godina neću krenuti da učim nešto. A mogu i da krenem da radim nešto drugo, i pošto toliko volim tu jebenu košarku, da je igram, jer je volim. Pa ako se desi neka prilika, super. I dalje igram. I volim je, bre, više nego većina ljudi koja se bave njom. I dalje ostavljam neki trag u vezi svega toga. I dalje pravim i kroz to novinarstvo sportsko neke materijale koji su interesantni. Ali ja to doživljavam kao hobi koji mi gubi vreme koje bi mogao da iskoristim za nekakav profit zato što ga volim. Ali nemam ambicije da živim od toga, jer je nemoguće. I mi ovo radimo zato što volimo. Inače, da ne volimo, i mi bi to batali da volimo okolnostima. Ali jedno voleti i drugo je društvena odgovornost, to što volimo, što radimo. I postoji društvena odgovornost za to. Ja vas samo pitam ono, šta će se desiti ako mi svi se tako ugasimo, onda smo, šta smo postali? Kako je društvo? Onda dobar dan, gospodine predsjedniče, doviđenja, gospodine predsjedniče. Tako će nam mediji biti u Srbiji. Oni već jesu takvi. Ali šta će nam onda, mislim, šta će nam onda mediji? Ne treba. Ako ne želimo da evoluiramo i da se promenimo, nestaćemo. Jednostavno nestaćemo. S obzirom da smo dva sata u diskusiji, da je traka pri kraju za snimanje, predlažem da u neformalnoj diskusiji nastavimo bilo raspravu, bilo diskusiju na ovu temu. Hvala vam.